Omladina Aranđelovca od početka svog delovanja radi na humanitarnim aktivnostima. Poslednja u nizu koja je onako veliku pažnju izazvala javnosti jeste humanitarna akcija za Đoletov prvi korak. Dosta ste uradili akcija, a sledi još jedna na bazenu u Garašima i u pitanju je turnir u fudbalu i odbojci na pesku. Kako će biti ovo organizovano i očekujete li veliku podršku sugrađana? Upravo tako, Omladina Aranđelovac već duže vreme sprovodi akciju za Đoletov prvi korak i moram vas obradovati jednom lepom vešću. Znači, za sada Đoletov oporavak ide u dobrom pravcu i Đole je pre nekoliko dana počeo da puzi, što nam dalje daje nadu da će uspeti i da prohoda, verujemo da hoće, a mi smo tu da mu pomognemo da sve terapije koje ima realizuje do kraja i da, kao što sam već više puta rekao, srećno trčkara sa drugom decom po našem gradu. Ja se ovom prilikom zahvaljujem Aranđelovčanima, kao i svim drugim ljudima dobre volje koji su podržali Đoleta i podržali našu akciju i prikupili određeni broj sredstava. Ja verujem da će i ovo sredstava što nedostaje biti prikupljeno i da će Đole uspeti da se oporavi do kraja. Ovako, u utorak 19. planiramo humanitarni turnir u odbojci na pesku i u fudbalu na pesku. Turnir u fudbalu na pesku je zamišljen da bude 3 plus 1, znači kotizacija po ekipi za fudbal na pesku će biti 3000 dinara, dok će odbojka na pesku igrati se 4 na 4 mešane ekipe. Znači i za to će kotizacija biti 2000 dinara. Nadamo se velikom odzivu, da će se sugrađani odazvati kao i uvek do sada i da će pomoći. Osim turnira, pripremili smo i u saradnji sa udruženjem Gradimo zajedno iz Beograda, u sklopu projekta za zelenu budućnost, pripremili smo druženje studenata iz Aranđelovca i druženje studenata iz Beograda, tako da očekujemo preko 100 učesnika na samom druženju i turniru. Projekat za zelenu budućnost koji sprovodi udruženje Gradimo zajedno podržan je od strane Ministarstva prosvete, a ceo događaj na Garašima podržan je od velikog broja institucija i kompanija iz našeg grada. Znači, između ostalog, veliku podršku pružila nam je Akademija strukovnih studija Odsek Aranđelovac, takođe turistička organizacija, onda Sportski savez, neizostavni sportski centar koji nam je pružio, znači dao nam je potpuno besplatno prostor i pružio svu tehničku podršku na licu mesta, sve što bude trebalo, otvoreni su da nam pomognu. Odbojkaški klub Šumadija takođe, onda portal Vidi Aranđelovac i udruženje Art Forum iz Aranđelovca takođe. A tu su i naši prijatelji iz Beograda, iz humanitarne organizacije Kolevka, koji su takođe prijavili ekipu i za fudbal i za odbojku i bit će tu sa nama da se družimo. Da li je prijavljivanje pojedinačno ili mogu da se prijave i pojedine ustanove? Naravno, mogu da se prijave i pojedine ustanove, mogu da se prijave i pojedinci, kako se sakupe rekreativci, nije bitno. Znači, za sada znamo da će Visoka tehnološka škola prijaviti svoju ekipu, znamo da će humanitarna organizacija Kolevka prijaviti svoju ekipu, takođe za odbojku odbojkaški klub Šumadija će prijaviti nekoliko ekipa. Individualno su nam se javljali sugrađani koji žele da prijave ekipe, koji žele da učestvuju, da pomognu. Pored cele humanitarne akcije i projekta za zelenu budućnost, sa nama će na Garašima biti i javno-komunalno preduzeće Bukulja koje će postaviti jedno reciklažno ostrvo. Time takođe želimo da podstaknemo, znači, ekološku svest kod naših sugrađana i da radimo na promociji upravo tog reciklažnog centra koji će biti u Aranđelovcu.